Ovo vreme je kada se zajedno podsjećamo na važnost obrazovanja i umetnosti kao mosta koji povezuje različite kulture, jezike i ideje. Erasmus Plus nedelja predstavlja priliku da istražimo bogatstvo različitosti i otvorimo vrata ka novim prilikama za učenje i razvoj. Erasmus Plus program je više od običnog programa razmene. To je jedinstvena prilika koja nas spaja sa ljudima širom sveta i omogućava nam da zajedno rastemo i učimo. Kroz razmenu studenata, nastavnika i mladih, Erasmus Plus nam pruža priliku da steknemo nove iskustva, razvijemo veštine i otvorimo svoje umove za različite uvide. Ova godina je posebno važna jer obeležavamo 35 godina od početka Erasmus Plus programa. Tokom ovih godina Erasmus Plus program je promenio živote miliona ljudi širom sveta. Omogućuje im je da putuju, steknu nove prijateljstva i razviju se kao pojedinci. Ovaj program je simbol otvorenosti, saradnje i razumevanja među različitim kulturama. Tokom Erasmus Plus nedelje imat ćemo priliku da istražimo različite aspekte programa i čujemo inspirišuće priče ljudi koji su iskoristili ovu jedinstvenu priliku za učenje i razvoj. Nastavit ćemo da podstičemo razmenu znanja i iskustva kako bismo doprineli boljem razumevanju i miru u svetu. Ovogodišnja Erasmus Plus nedelja je posebno važna jer nas podseća na snagu obrazovanja i umetnosti, raznolikosti u svetu koji se suočava sa mnogim izazovima. Kroz obrazovanje mi možemo izgraditi mostove, razbiti predrasude i raditi zajedno kako bismo rešili velike probleme. Hvala svima što ste se pridružili ovom događaju i svima vama koji podržavate Erasmus Plus program, pre svega Univerzitetu u Prištini sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici. Nadam se da ćemo tokom ove nedelje pronaći više inspiracije, mnoge nove ideje i ostvariti snove i one koje smo planirali za budućnost. Kada je prvi put ušao u proces razmene studenata, profesora i nenastavnog osoblja, i te kako je uticalo na studente i na profesore, na razvoj njihovog mišljenja, interesovanja, sposobnosti, kao što je mladi Petar malo pre rekao, njemu je pomoglo da on danas svira kao što je danas nama izvodi ove numere. Ovde sa nama se još nalaze još studenti koji su takođe učestvovali u razmeni, koji sa sobom su doneli divne iskustva, podelili sa svojim kolegama, a takođe i kolege što se tiče administracije, takođe i oni su tu koji takođe nose divne utiske. I ja sama koja sam učestvovala u više mobilnosti, tekako sam pokušala sva ta iskustva koja sam stekla tamo da prenesem na fakultet i da fakultet napreduje. Znači, u dosta aspekata, pre svega što se tiče tehničkoga i virtuoziteta na klaviru, dosta novih znanja, dosta novih škola i najpre i okruženje koje utiče na razvoj i na uopšte sviranje, na način sveg tog muzičkog opismenjavanja, tako da da, u suštini značilo mi je mnogo i zahvala sam što se to uopšte desilo.